Vuče, zdravo. Zdravo. Ja moram da ti kažem da se osjećam krivim. Da ovakav šampion postoji u Pirotu, a da mi do sada nismo znali. Ne znam ko je kriv zbog toga, ali evo ja želim da ispravim grešku. Dakle, ispričaj mi o sebi. Koliko imaš godina, koliko si titula do sada osvojio, ideš u koji razred škole Sveti Sava? Imam 9 godina, idem u Svetoj Savi školu, treći razred sam i... Kad si počela se baviš, kojim sportovima se baviš ti? Tekvondo, karate, boks i gimnastika. I čujem da si malo bio u atletici. Jesam, bio sam prvog Srbije u to. Da, e sad ono što također znam to je da imaš mnogo medalja i da si u sportu ašihari, koji je novi sport, da si tu najbolji pionir u državi. Jeste, tako. Koliko si do sad medalja osvojio? Iz ašihara sam osvojio sigurno 22 medalje. Gde je sve, na kakvim takmičenjima? U Beogradu, Nišu, Dimitrovgradu. Na državni, ti si državni prvak za tvoju kategoriju, ili tako? Jeste, tako. Gde si to osvojio? U Beogradu. Dobro. A tekvondo kad si počeo treniraš? 2016. godine. Da. To treniraš ovde u Pirotu, ili tako? Koji još sport si rekao da si se ranije bavio? Bavio sam se breakdance-om. Atletikom. Šta, u kojim disciplinama u atletici? U skoku dalj i brzini, trčanje. I trčanje, je li tu bilo medalja? Jeste, bilo je. Koji još sport? Šta smo zaboravili, rekao si mi u početku? Gimnastiku sam isto trenirao, pa sam opet počeo. Da, jesi počeo ponovo? Jeste. Dobro, voliš sport? Jeste, volim ga. Jel voliš još neke druge sportove, igraš li futbal, košarku? Trenirao sam to, ali više ne volim taj sport, nije za mene. Dobro. Sad ti je jedan ašihari, koliko sam razumeo. Da. I ja sam čuo da će ti uskoro, da ćeš učestvovati u Budimpešti od 27. do 29. Da, evroazijsko takmičenje, manje od svetskog, a bolje od evropskog. Od evropskog jače, jer će učestvovati iz Azije, iz Evrope. Jesi spreman, jer treniraš? Jesam, treniram puno. Kako uklapaš sa to? Ideš u školu, dobro si đak i treninzi, kako ide jedno s drugim? Pa... Može se, kad se hoće, može se. Može. Ko ti u Pirotu trener? Mana. Goran Manić. Goran Manić. Da. I kad imaš treninge? Kod mene je sali kući, treniram s njim ponekad. Jel imaš u kući napravljeno za treninge? Da, imam. Džak, šta sve imaš? Da, da, da. Lutku za udaranje. Kaži mi, ašihari je drugačiji od karatea. Šta je... Za ašihari važno. Ima bacanje i zahvat i udaranje kolenom u telo i u glavu, u lice. Može i u lice? Da. Ti ovako imaš čisto lice, niko te još nije povredio. Nije, ali imamo štitnici za lice, tako da... Da. Dobro, sad kad bi odlučio koji ti je sport broj 1, za koji bi se odlučio? Tekvondo. Za tekvondo? Da. Šta je u tekvondu interesantnije nego u ašihariju? U tekvondu nogama radim više, zato što noge više volim da radim. U tekvondu imam udarci u telu i u glavi. B klasa je u telu, A klasa je u glavi. Znači, više volim tekvondo, a nema u nogama da se udara i to. Jesi imao do sad neka takmičenja u tekvondu? Jesam, imao sam 5, 6, 7 takmičenja. I kako si prolazio? Pa, negde sam osvojio prvo mesto, druga i treća, tako mi. Dobro. Kad putuješ za Budimpeštu? Evropsko, putujem u petak i... Kad su takmičenja? Subota, nedelja, sigurno. Da, subota i nedelja, da. Ti si jedini pionir iz Srbije. Jeste, tako je. Ti si državni prvak pionirski u ašihariju. Tako je. A u tekvondu? I u tekvondu sam. I u tekvondu sam počeo. Sad sam... Dobro. A kaži mi ovako,
pre takmičenja, je li imaš tremu kad odeš tamo mnogo dece? Ne. Ne, uopšte. Ti si siguran u sebe? Da. Veruješ da si najbolji? Da. I... Radim najbolje što mogu. Tako je. Jel boli ponekad kad se udari ili ti imaš ove zaštitnike? Ponekada da, ponekada ne. Tako da... Šta je tvoj san? Da jednog dana budeš... Postajem šampion. Šampion? Da. Sad si šampion Srbije, da postaneš da. Šampion Evrope? Da. U tekvondu ili u ošihariju? U ošihariju, tekvondu, oba. Sport. U jednom i drugom? Da. A ovi drugi sportovi će biti... Da. Zabava. To će biti zabava, da. Dobro. Evo ti ruka. Čestitam, pokaži mi ovu medalju da se vidi. To je medalja sa prvenstva Srbije. Prvenstvo Srbije u tekvondu. U tekvondu. Kad si osvojio? Osvojio sam u subotu 22. Aprila. Gde je bilo? U Beogradu. Podigni još malo da se vidi bolje, tako? U Beogradu je bio si prvi? Da. Koliko njih si pobedio? Imao sam tri borbe. Tri. Da, i plus sam imao temperaturu i ništa. Vuče, ti si pravi vuk, ti si pravi majstor. Da. Evo da, ruka da te pozdravim, srećan put. Hvala. Pa kad se vratiš iz Budimpešte da se vidimo ponovo. Može. Važi? Ćao. Ćao.